mene nenormalno pokreće nešto drugačije. To mene pokreće, ako je sve isto i monotono, mislim, kao i u vezi. Kao i u ono, ako je sve i monotono, neću imati energije. Daj mi nešto što možda ja ne očekujem. Ako ti imaš neku super ideju koju nisam očekivao, na sve mogu da pristanem. Malo je zvučalo sad. Na sve, ne baš na sve. Pa ne baš na sve, ali uradilo me to, pokrenulo me kao našmiko. Prvi put se našmiko u životu. I to mi je bilo jako... Kako si prvi put našmiko i sad se šminkao? Šminkaš se pred svaku emisiju? Ja? Ne. Ja sam prirodno ovako prele. Izađem uvjetru na kafu, sunčam se,